Već sam našla sve potrebne sastojke. Juj, kako teško. O, ne. Sve se razbilo. Dobro, imam nešto ispod stola. Moje malo zmajevo carstvo. Zdravo, moji mali zmajevi. Vaša mama je došla po jaja. Odlično. Suzy, je li to tačno pileće jaje? Izgleda veoma čudno. Preveliko je za pileće jaje. Nikad pre nisam vidjela takvo. Ma ja nemam ništa ispod stola. I gde si ga uzela? Tamo gde sam uzela više nema. Hajde da počnemo da kuvamo. Treba ga nekako razbiti. Znam šta može pomoći. Moja snaga. Kija! Ojoj! Suzy, kako si? Svakako ću naći način da razbijem to jaje. Tačno, imam čekić. Znaš ko je Thor? Mada nije bitno. On mi je poklonio ovaj čekić. Sad ću ga iskoristiti. O, pukotina, vidiš? Konačno jaje puca. Suzy, kako si, je li sve u redu? A dalje treba razbiti jaje u posudu. Super. Ovo nam više ne treba. Šta dalje? Tačno, brašno. Joj, Lili, gde si? Ne vidim ništa. Suzy, jesi li ovde? Samo su se naočare zabrljale. Apči! Odlično. Skinula sam brašno sa tela. Dakle, treba sipati brašno u činiju i dodati mleko. A sad sve dobro promešati rukama. Oho, testo je tako mekano kao ligavac. Gotovo. Sad ga treba razvaljati. To nije teško. Oklagije će pomoći. O, to baš opušta. Suzy, svaka čast. Sama si napravila testo, cool. Da, hvala, Lili. Sad treba staviti rešetku na testo da bi dobili lep uzorak. Gotovo. Može se stavljati u rernu. Treba sačekati sat vremena. Ja sam uradila svoje, šta ćeš ti? Daj mi da razmislim. Negde sam imala mali štapić za sladoled, ali je premali. Treba mi nešto veće. Tačno, ova daska će biti taman. Samo treba malo izravnati. Suzy, ne boj se, znam šta radim. Gotovo. Jao, Suzy, izvini, nisam namerno. U redu je. Da vidim. Jao, razbila sam vazu. Nadam se da baka neće primetiti. Vidi, napravila sam štapić za sladoled i spalo je baš cool, zar ne? Oho, svaka čast. O, moj kornet je spreman. Treba ga izvaditi. Da vidim. Jao, kako lepo miriše. Lili, vidi kako je lepo. Sad treba umotati testo u kornet dok je vruće i nije se stvrdnulo. A unutra ću sipati nutelu. Izgleda prelepo. Hoćeš da vidiš? Ispunili smo prvi deo plana. Šta dalje? Sad moramo napraviti sam sladoled. Za sladoled nam treba mleko. Ej, zašto se flaša ne otvara? O ne, sve sam prosula. Moja haljina, kosa i šminka su pokvareni. Uzmi taškir. Hvala, Lili, zaista mi treba. Gotovo. Gde smo stali? Tačno, treba sipati mleko u činije i dodati šećer. Bitno je ne preterati sa šećerom. Malo meni i malo tebi. Šta dalje? Tačno, dodat ću sirup od jagoda. Odlična ideja. Sipaj više da bi bilo što slađe. Nema problema, Lili. Dodat ću sirup u tvoju činiju i u moju. Gotovo. Sad počinje najzanimljiviji deo. Blender. Prelepo. Odlično, svaka nam čast. Sad treba staviti to sve u frižider i sačekati. Možemo se malo odmoriti. Hej! Jao, Lili, uplašila si me. Ćao, Suzy. Pala mi je na pamet dobra ideja. U frižideru je puno sladoleda. Sav mi treba. Tako je.
Sad ću sve staviti u pravouголnik i izravnati. Yes! Idemo. Da, odlično mi ide. Napravila sam jedan veliki komad sladoleda. A sad ću ubaciti u njega štapić koji sam napravila. I zatvorit ću to još jednim slojem sladoleda. Da, ovako, ali nešto sam zaboravila. A mogu ja da uzmem? Treba još malo ovdje popraviti. Sad je sve savršeno. Tačno, hvala. Moj sladoled sigurno je već spreman. Da, moj sladoled od jagode je spreman. Sad ću ga staviti u svoj kornet. A vidi, magija. Napravila sam jednu veliku kuglu sladoleda. Sama sam to izmislila. Sad ga stavljam u kornet. Gotovo. Wow, ovo je najlepši sladoled koji sam ikad vidjela. Spremili smo sladoled, svaka nam čast. Da, ali nešto smo zaboravili. Ne mogu da se setim. Tako je, potpuno smo zaboravili na čokoladnu glazuru. Sa čokoladom sladoled će biti još lepši. Suzy, da li znaš kako brzo rastopiti ovu čokoladu? Znam, a treba mi čajnik. Sad ću ga uključiti i onda sipati kipuću vodu na čokoladu. Tako će se vrlo brzo istopiti. Jo, Suzy, tako si pametna. Koristit ću klešta da izvadim čokoladu. Ne želim da se opeče. Odlično! Čokolada se zaista istopila cool. Sad treba pokriti sladoled tankim slojem čokolade. Jao, kako lepo curi čokolada. Izgleda jako privlačno. Nešto nedostaje. Da, tako je. Treba mi Oreo, ali ne kolači, već mrvice. Ovo će biti super ukusno. Hoćeš li probati malo? Naravno, obožavam Oreo. I ja. Sad treba posuti sladoled ovim mrvicama dok se čokolada ne istvrdnula. O, kako lepo. Jedva čekam da probam to. Hajde da probamo da ga podignemo. Joj, tako je težak. Super, podigla sam ga. Izgleda magično. Sad ga treba staviti u frižider. Odlično je stao. Oho, počeo da se smrzava. Cool. I ja želim nekako zanimljivo da ukrasim svoj sladoled. Imam šarene konfete. Treba ih samo otvoriti. Hajde bre. O, smislila sam. Suzy. Ha, eto, otvorili su se. Dakle, sad možeš ukrasiti svoj sladoled. Hajde. Jao, konfete su tako lepe. Sad ću posuti ceo kornet. Biće još lepši. O, da, kako slatko. Gotovo. Jao, Lili, šta je sa tobom? Gde ćeš? Da li se moj sladoled zaledio? Jeste, odlično. Sad izgleda još bolje nego pre. Cool. Suzy, svaka nam čast. Napravili smo odlične sladolede. Da, običan sladoled izgleda kao mrvica u poređenju sa našim. Lili, hajde da probamo. Nešto nije u redu. Pokušat ću ovdje da zagrizem. Da, tako je bolje. I ja želim da probam. O da, to je veoma ukusno. Oduševljena sam. Ne mogu da stanem. Joj, i kornet je prelep. Lili, hoćeš možda da se zamenimo, a? Wow, Suzy, tvoj sladoled je mnogo lep. A hoćeš ti da probaš moj? Naravno. Jao, i tvoj je jako dobar. Obožavam sladoled. To je najbolja hrana na svetu. Suzy, potpuno se slažem sa tobom.
Čokolada i sladoled su najbolja kombinacija. Hej, devojke, šta radite ovdje? Jedete sladoled? A jeste pojeli supu ili barem nešto osim slatkog? A brzo da ste očistili kuhinju, napravili ste haos ovdje. Odlično, devojke, dobri ste. Wow, kako cool! To je vulkan! Ko je ovdje? To sam ja, Pepa. Erupcija vulkana, u pomoć! Kad tebi se spušta spasilački konopac od marshmallova, pala mi je na pamet slatka ideja. Povući ću ga. Stavit ću ga u činiju i rastopiti na ovom vulkanu. Ovako, hajde da vidimo šta je ispalo. Juj, kako vruće! Ali to bi trebalo biti mnogo ukusno. A evo Nutelle, super! Pomešat ću Nutellu sa marshmallovom. Učinit ću to rukama. Sad mogu napraviti od toga čokoladnog gljigavca. To je baš cool. A ja imam običnog gljigavca. Baš volim da se igram sa njim. Joj, uplašila si me. Šteta što je pao na pod. Sad ću ga podići. Fuj, kako odvratno. Sve se zalepilo za njega. Mislim da mi više neće trebati. Vidiš šta imam? O, cool. Rasteže se. Da, ugrizi ga. Da ugrizem. Jesi li sigurna? Miriše ukusno. Zanimljivo. O, to je zaista veoma ukusno. Super. Mogu jesti i igrati se s njim. Igrat ću Jengu. Juj, moja kula se raspala. Izgubila sam. Šteta. Šta da radim? Tegla Nutelle će mi podići raspoloženje. Šta je to? Ko to baca u mene? Hej, pustite me da popijem Nutellu na miru. Eto ti. Dođi kod mene, čovjek od folije. Tako je, pobedila sam. Ovaj čovjek je baš zanimljiv. A evo suvišna komada. Folija je baš ono što mi treba. Napravit ću od nje kalup za igru Jenga. A sad ću sipati Nutellu ovdje. Napravit ću super igru koja se može jesti. Ali čime zagrejati to? Tačno, pegla za kosu. Stavit ću ovdje. Ostalo je samo malo sačekati. Rezultat je odličan. Izvadit ću i napraviti kulu. Moja kula će biti visoka i slatka. Posuću je šećerom u prahu. To je to, slatka Jenga je gotova. Pokazat ću Aleksu. Obožavam da se igram u svojoj sobi. Oho, kako visoko skačeš. A vidiš šta imam? Boli me glava. Probat ću. Čekaj, je li to čokolada? O, baš je ukusna. Nemoguće odvojiti se. Daj mi još. Jo, htjela sam da pojedem Nutellu, ali tu nema ništa, samo par kapi. Prelepo. Šta to čujem? Mlijeko? Divno. Sipat ću mlijeko u teglu i napraviti prelep koktel. Mlečni koktel sa Nutellom. Šta može biti bolje? Ostalo je samo potresti i dodati slamke. Ja, baš je teško igrati šah. Ma sve je jednostavno. Moram dobro razmisliti. Eto, počastite se. Želim da ga popijem. Ne, on je moj i ja ću ga popiti. O da, divan koktel. Mnogo je dobar. A nama? Dobro, hajde da ga pijemo svi zajedno. O da, Nutella je baš ukusna. A ko je ovo? Kakvo je to pile i jaje? To je obično jaje. Pala mi je na pamet ideja. Sad ću razbiti ovo jaje u Nutellu i promešati to sve. Imat ću nešto zanimljivo. Napravit ću kolače od Nutelle. Sad moram iseći komade, staviti ih na plet i ispeći u rerni. Biće mnogo dobro, sigurna sam. Pa, da li su već spremni? Ne, još nisu. A možda su sad? O, jesu. Moje divne kolače.
Treba ih probati. Ali prvo ću ih lepo servirati. Divno. A sad idem da poslužim ih. Ja sam pobednik. Ja sam NBA šampion. Svaka mi čast. O, šta je to? Izgleda baš lepo. O, to je mnogo ukusno. Super, ti si odličan kuvar. O, šta se ovdje dešava? Cela šuma životinja. O, ovaj zver će mi trebati. To je kalup. Kao uvek imam Nutellu kod sebe. Rastopit ću je na tiganju. To će biti neverovatno jelo. Promešat ću je da bi bila tečna i lepljiva. A sad ću dodati želatin i staviti ovo na tiganj da bi mi bilo zgodnije. Imat ću baš neobičan slatkiš u obliku mede. Ostaje samo da ga bacim u led. Sad će se stvrdnuti. A mislim da je već. Ajoj, tu je tako hladno. A vreme je da te izvadim odavde. Da, sve je spremno, odlično. Sad ću staviti med u činiju. Ju, kakav sladak stomak ima. Moram pokazati Aleksu. To mi je omiljena igračka. O, kakav je to meda. Želim da ga probam. Awesome! Odgrišću mu glavu. Prelepo. Juj, kakav strašan film. Šta će sada biti? Kako zanimljivo. Oj, šta mi se zaglavilo u zubima? Kukuruz. Nešto sam smislila. Ostalo mi je pola čaše neotvorenih zrna kukuruze i sad ću napraviti kokice od njih. Ali ovaj put želim čokoladne kokice. Tako male, ali su preslatke. A mislim da će i tog biti dovoljno za moje jelo. Sipat ću to sve u kukuruz. Imat ću puno kokica sa čokoladom. Sad mešam to sve i zatvaram poklopcem. Sad čekat ću malo. Jao, koliko još treba da se čeka? Pa, jel gotovo? Nije još, sad čekat ću još malo. Sad je druga stvar. Ove kokice izgledaju ekstra. Svaka mi čast. Moram da počastim svog prijatelja. Stavljam ribicu u akvarijum. Koliko vode ima ovdje? Vidi šta imam. Čokoladne kokice. O, kokice. Mnogo su dobre. Super. Svaka ti čast. Najbolja si. Da, drugarice, razumem te. Wow, šta je to? Oho, koliko praznih tegli od Nutelle. Imam ideju. Uzet ću svoj umetnički kofer sa bojama i obojiti sve ove tegle. Prvo žuta. Uzet ću limenku da bi bilo brže. To je to. A sad ću nacrtati smešne face. Pogledajte kako je lepo ispalo. Oduševljena sam. Auto leti i... O, šta je to? A ti pogledaj. Veoma lepo i zgodno, a zar ne? Da, to je stvarno cool. Lepota, evo drži. Ali ostao mi je jedan prelepi pas. Crno-beli je. A ova ide ovdje. Zakucujemo posebna tegla. Najbolji smo. A vam pahuljice unicorn. Stop! Jel ovo istina? Suzy, gde si? Nadam se da me barem od crtanja ništa neće ometati. Šta? Suzy, hitno! Vidi, našao sam još jedan eksperiment. Ovo je najlepše što sam vidio u životu. Izgleda da ti od mene trebaju boje. Dobro, šta sve nećeš uraditi u ime nauke? Alex, jesi spreman? Za početak treba da naspeš med u tanjir. Šta to radiš? Ne sme da se pije. Inače nećemo imati dovoljno mleka za eksperiment. Suzy, gotovo. Sad je tvoj red. Treba da kapnemo boju pravo u mleko. Ali bez mene sigurno nećeš uspeti. Te boje treba da bude otvorene jako muškom rukom. Tako da ih daj meni i ja ću ti pomoći. Jao, sad su sve boje na meni. Pa, muškarčino, daj to bolje meni. Inače ćeš ti sve prosuti. A da bi eksperiment uspeo, također treba kap tečnog sapuna za sudove.
Oho, ja nisam ni znao da u domaćim uslovima može da se uradi ovakva lepota. Genijalno. Suzy, joj, kuda sipaš? Ja je bez vode, mogu da porastem. Pogledaj, imam za tebe još jedan TikTok. Ovog puta sa cvetićem. Sjajno! Taman imam bele ruže kod sebe. Možemo sa njima probati da ostvarimo taj eksperiment. Oho, koliko imamo svežeg i slatkog voća. Pravo vreme da od njega napravimo sok. Najviše volim jagode. Neka i sok bude od jagoda. Neka sok bude od različitog voća. Gotovo. Suzy, ti možeš da izabereš tu boju koja ti se najviše sviđa. Birati je suviše teško. Probat ćemo sve boje. Pa, ostalo je samo da čekamo. Dok čekamo, možemo da se igramo. Wow, neverovatno. Gledaj, upalilo je. Zaista, iskreno rečeno, ja do zadnjeg trenutka nisam verovala da će to upaliti. Alex, izvini, ali svo ovo cveće ću uzeti sebi. Hej, Suzy, opet me zbog svojih slušalica ne čuje. Morat ću da privučem njenu pažnju nekim drugim putem. Ili prosto da je dodirnem za rame. Suzy, to sam ja. Pogledaj, ovog puta sam doneo pravi recept. Hajde da spremimo ovaj slatkiš. Zanimljivo. Dobro, Alex. Zbog tebe sam spremna čak i da isključim muziku. Idemo da spremamo. Skittles imam. Za početak treba da ga podelim po bojama. A tek onda mogu da se sipaju u flašicu. Nikada nisam imao posla sa kukuruznim sirupom. Miriše lepo. Da vidimo kako će se nositi sa svojim zadatkom u ovom izazovu. Naša bombona će biti spremna kad se ohladi u frižideru. Hajde, čekaj me. Joj, šta je postalo sa bombonama? Zašto su se sve pomešale? Čudno. Alex, evo ga naš slatkiš. Došlo je vreme da ga probamo. Ti ćeš biti prvi. Vrlo rado. Slatkiš od tako ukusnih sastojaka ne može da bude odvratan. Veoma ukusno. Dobro, ovo zaista nije loše. Hajde, Alex, ne ometaj me. Jel vidiš da sam zauzeta? Veruj mi, imam nešto mnogo bolje. Jesi znala da kući može da se pripremi ovakav improvizirani vulkan? Pa šta? Ja sam rekla da sam zauzeta. Oslobodit ću se kada bombone bude u čaši. Dobro, ubedio si me. Pravo vreme je da počnemo. Uradit ćemo to sa kokosovim uljem. Ono će biti u osnovi budućeg vulkana. Pogledajte kako glupo izgledam u ovoj čaši. Idemo dalje. Ulje treba da se pomeša sa vodom, ali to još nije kraj. Došlo je vreme za boje. One će pretvoriti vulkan u nešto sjajno i nezaboravno. Joj, Suzy, otvorila se vrata. Je li tamo duh? Ne baš, unutra je ono što nam je baš potrebno, a tačnije aspirin. Vulkan će biti gotov kad ja ubacim jednu tableticu u ovu čašu. Lepota. Uspelo je. Interesantno, šta će da bude ako ubacim unutra prst. Kakva sam ja lepotica? Suzy, izvini što sam te uplašio. Doneo sam ti još jedan najlepši eksperiment. Predlažem da proverimo hoćemo li uspeti da napravimo okruglo dugo od bombona Skittles. Ovog puta si me baš zainteresovao. Baš me zanima šta će ispasti od toga. Prvo ide Skittles. Ne treba nam mnogo. Poređat ćemo bombone u obliku prstena. Jedna može da se... Ne, Alex, to je za eksperiment. Mogla si lepo da mi kažeš to, sad me boli ruka. Ne sada, sa tom vodom ćemo da zalijemo bombone Skittles. Oho! Uspelo je. Kakva lepota. Napokon mogu da pojedem nešto. Dobro, što sam poneo slamku. Ovo je jako ukusno. Kad bi samo vidio svoje zube. Suzy, opet sam ovde. Opet s eksperimentom. Ne smetaj mi, jel vidiš da pokušavam da pogodim u centar? Ovo je važno. Pogledaj, molim te. Ni valjda da ne želiš da uradiš eksperiment sa balonom. To je tako interesantno. Da.
Dobro, Alex, ti ćeš bilo koga ubediti. Hajde za mnom. Posude za ovaj eksperiment već imamo. Suzy, ovo je poklon za tebe. Izvoli. Jo, imam alergiju na to cveće. Predlažem da odmah pređemo ka eksperimentu. Za početak treba našu posudu da napunimo sirčetom. Njega imam puno. Gotovo. Juj, miris nije nešto. Ali to nije razlog da stajemo. Slažem se. Ostale potrebne stvari za eksperiment imamo. Ostalo je samo balon da nađemo. Njega može odmah da stavimo na kraj levka. A unutra treba da naspemo sode. Tako da će sva soda biti u našem balonu. Posle toga počinje najzanimljiviji deo. Balon treba da se stavi na vrh posude sa sirčetom. Posle toga svu sodu treba polako nasuti pravo u sirče. Nešto je počelo. Cool. Oho, ovo još nisam video. Treba hitno da idem kod Suzy. Mada, zašto da idem? Treba naučiti voziti skate. Inače ću slučajno ostati bez glave. Suzy, imam predlog za tebe. Slušaj me. Bolje pogledaj šta sam našao u TikToku. Mi možemo sami da dizajniramo skate. Zamisli. A je li imaš skateboard? Come on! Da, ali ga neću dati. On se meni ovakav sviđa. A ako ti ja dam kolač? Ne, ja se tako lako ne prodajem. Dobro, ako nećemo dizajnirati skateboard, što ne bih ukrasili ovaj dosadni sivi MacBook? To je odlična ideja. Suzy, hajde da krenemo. Joj, smrdi na farbu. Zato što treba bolje da se pripremaš, kao ja. Ja imam masku sa naočarima. Bojit ćemo lutku. Stani! Zelena boja treba meni za laptop. Ja još nisam završila. Wow! Alex, baš si na vreme. Meni baš potrebno malo šlaga. Sa njim ću nacrtati smile. A odozgo se treba zaliti crnom bojom. Pa, pravo vreme je da isperem višak. Alex, ostavi na miru cveće. Pitam se da li sam uspela? Oho! Pogledaj! Ovo je još niko s kog nisam videla. Ovakav MacBook sigurno nema niko. Kako zanimljivo! Joj! Jadni moji zubi! Eto, nema više kokica. Ostala su samo zrna. Pa šta? To znači da sami možemo da ih ispržimo. Kokice će biti još bolje nego što si jela. Idemo! Alex, za početak treba da skinem sa tebe taj tiganj. U njega moram da naspem sva zrna. Tako je. A ja odgovaram za bombone. Sa njima ću naše kokice postati lepše i slađe. Mislim da ćemo uspeti. Dali smo sve od sebe. Hajde da saznamo. Oho, stvarno smo uspeli. Vreme je da probamo. Kako ukusno! Najbolje kokice u mom životu. Neverovatno koliko je to ukusno.